Među nama smo ponovo. Ko je imao sreće da se jutros probudi u Beogradu, može smatrati da je za danas dovoljno postigao u životu. Ili tucite svoju decu čim primetite da počinju da liče na vas. Beograđani su nekada počinjali dan uz ovakve aforizme Duška Radovića. Sve se to dešavalo u emisiji Beograde dobro jutro na radiju Studio B. A oni malo mlađi su odrastali uz pesmice, da vas podsjetimo, bio je jednom jedan lav, pa svi znamo dalje kako se nastavlja. Ili onaj jedan tonski deo koji smo mi stavili na sam početak ove emisije, šta je na kraju svih krajeva, uvek je jedan novi početak, krajevi se potroše, počeci uvek traju, početak, eto šta je na kraju. 29. novembra će se navršiti 100 godina od rođenja Duška Radovića, pesnika, dramskog pisca, aforističara i novinara. I o svemu po čemu pamtimo Duška Radovića, danas ću razgovarati sa doktorkom Zoricom Hadžić. Ona je profesorka na Univerzitetu u Novom Sadu i autorka monografije 100 godina Duška Radovića, a ovde je i moja koleginica, jednom novinar, uvek novinar, Branislava Milunov. Ona je godinama radila u Studiju B, upravo sa Duškom Radovićem. Dobroveče i hvala što ste ovde. Dobroveče. I vama hvala puno što ste mi došli. I sad mi kažete za sam početak, pošto ste se vi bavili njegovom biografijom, koliko ste saznali o Dušku Radoviću? Koliko ste njegovih lica upoznali radeći na ovoj knjizi? Pa želela sam da ga upoznam bolje, da ga upoznam ne samo preko književnog opusa koji mi je bio poznat, nego sam želela da promenim optiku malo i da pogledam na njega i intimno kao čoveka i kao književnika. I tako je stvorena ova monografija 100 godina Duška Radovića u saradnji sa Milošem Radovićem, koji je otvorio porodičnu arhivu i pomagao prilikom stvaranja ove knjige. Tako da ono što ćete naći u ovoj velikoj monografiji je uglavnom nepoznato o Dušanu Radoviću. Znači, mnogo toga u stvari javnost ne zna. Da, mnogo toga i mnogo nepoznatih lica će se ovde Dušana Radovića otvoriti, pokazati. Tu je Dušan Radović i kao sin, i kao otac, i kao ošamućeni muž, i kao brat, i kao radnik u menzi, kao učesnik borbe za oslobođenje Beograda, kao prijatelj, kao saradnik, kao kritičar. Dakle, mnogo nepoznat. Sve su to uloge, samo jednoj ste dali pridev, ošamućeni muž. Pa da, zapravo ako bih morala jednu reč da izdvojim, onda je laf. Onda je laf. Onda je laf, da. Jel biste se, Brano, vi složili sa ovim? Apsolutno bi se složila Laf je i za vas. Da je bio laf, da je bio na neki način, to bi mlađi rekli šmeker, ali sa tako beskrajno puno duhovitosti koje on nosi u sebi, koji u trenutku uvek mogao da iskaže, da u trenutku smisli neki štos ili čak neku reklamu, neki slogan. To je mogao samo Duško Radović, koji je imao bezbroj talenata. Jedan od tih je bio da piše, da stvara i da nas razveseljava u ranim jutarnjim satima, kada svi treba da se probudimo i da prvo pogledamo sebe u gledalo, da prvo prihvatimo sebe, pa onda i sve ljude oko nas. Kako ste se vi upoznali? Mi smo se upoznali, on je bio predsednik komisije koja je mene primila u radni odnos. Dobro. I moja prva smena je u stvari bila jutarnja smena. Ja sam dobila sva jutra od ponedeljka do subote i subotu, naravno. Tako to biva kad ste početnik, jel? Kad ste početnik, jeste. I on je tu meni vrlo pomagao, podržavao me. Nekako od početka, od prvih dana se zaštitnički, prosto očinski ponašao prema meni, jer se brinuo i odakle dolazim na posao i kako sam prošla. I uvek se divio kako stižem na vreme. Mi smo se takmičili ko će pre da dođe u Studio B, pošto se on isto u to neko vreme pojavljivao, dolazio, ponekad nam je donosio doručak, to je ta već stara priča, i onda se zatvarao u svoju kancelariju, stavio bi jedan čist beli papir u pisaću mašinu i počeo da razmišlja kako će da nas probudi u 7:15. Znači, svako je bio u svojoj kabini, pa se do 7:15 skoro nismo ni sretali, ali posle 7:15, kada prođe emisija, on je bio jedan drugi čovek, potpuno veseo, prirodan. Pre 7:15 je uvek bio ćutljiv, šetao je. A šta je to bilo kod njega? Trema? Pojačan osjećaj odgovornosti? Duško je bio, pa mogla bih da kažem, u nekom specijalnom režimu ujutro. To se tačno znalo i to je prvo što su mene naučili tonci. Da ja moram da očistim studio pre nego što on uđe. On je u 7:13 već ulazio u studio.
Pre toga bi šetao u krug i razmišljao koje će poruke da saopšti, šta će da napiše, šta će da nam poruči i nismo smeli tada da mu prilazimo. Prosto morali smo da ga pustimo samog. Ali bilo nas je malo ujutro u studiju, pa to nije bio problem. Čak jedna moja koleginica koja je prvi put počela da radi, pa ga je videla da tako šeta, prišla mu i rekla: Čika Duško, da li vam je dobro? A onda je Tonac rekao: skloni se, on tako inspiraciju traži. Tako da je on šetajući tražio inspiraciju, gledajući kroz sve široke prozore Beograda i sa svih mogućih strana i zato su uvek lepi opisi jutara kad je on govorio, kao i ostalom sve. Posle je Studio B njemu poklonio durbin, pa je on mogao durbinom da gleda neke detalje, da sa nekoj terasi širi veš ili da neki zidari nešto pišu, da neko crta na nekom zidu i to su sve te neke jednostavne stvari koje samo on mogao onako lepo da prenese svojim kratkim mislima koje u 7:15 smo slušali, da. Tako je, i da ostane negde legenda i posle toga. Sad, koliko ste dugo vi radili na ovoj knjizi? Koliko je tu trebalo i rada i razgovora? Koliko ste imali sagovornika? Koliko je negde i vremena prošlo dok niste bili zadovoljni onim što ste prikupili? Pa radila sam 2 godine na ovoj knjizi. Želela sam da pogledam šta je ono nepoznato u Dušanu Radoviću i onda sam mu prišla kroz epistolarnu građu i zapravo kroz neke tekstove koji nisu objavljivani ili su zaboravljeni u časopisima. Ovu knjigu otvara predgovor Matije Bećkovića, zatim to su njegova sećanja, pošto oni Radović su bili najbolji prijatelji i to su naši višednevni razgovori vođeni baš za potrebe ove knjige. I naravno, u njoj se nalaze i neke crtice Miloša Radovića, Olje Bećković, Brane Radovića. Bilo je, znate, potrebno obaviti mnogo razgovora, pregledati arhive, vidjeti šta je ostalo, vidjeti šta ima u porodičnim arhivama i spojiti jednu ovakvu knjigu koja, verujem da ima svoju dinamiku. Znate, iako pratimo hronologiju, čini mi se da se ova knjiga može čitati na kojoj god strani se otvori. Dakle, ne mora biti od početka do kraja. Ne mora da krene se od početka. Rekli smo na početku 29. novembra, u stvari 100 godina od rođenja Duška Radovića. Međutim, knjiga će biti predstavljena ranije. Biće predstavljena već sada na sajmu knjiga. Da, knjiga se već nalazi u pretprodaji i može se poručiti preko Maskomovog sajta. Maskom je izdavač knjige. I prva promocija će biti na sajmu, na štandu Pošte. Pošta je bila jedan od sponzora knjige, a velika promocija je planirana za malo pozorište Duško Radović 29. novembra na dan njegovog rođenja u 18 časova. I biće, verujem, zanimljivo, govorit će i Matija Bećković i Boris Miljković koji je zadužen za vizualni identitet knjige. Govorit će i Olja Bećković, Miloš Radović, Milivoj Nenin, biću i ja tu, tako da verujem da će biti interesantno. U najavi je jedna lepa promocija, da. I sad, Brano, dok smo pričali, ja gledam ove fotografije i pokušavam da zaključim o kakvom mi čoveku pričamo. I deluje mi da nije voleo da se slika. I evo baš ovde. Je li bio mrgut? Da, to je poznato, Majo, da jeste, on je bio uvek malo tako namršten, takav mu je izraz lica. Evo, ovde se smeje na ovoj fotografiji sa kolegom Muzom Mihajlovićem Toncem, sa kojim je i najčešće radio ta jutra. Evo, vidite, i ovde je nasmešen. On jeste bio tmuran, ponekad namrgođen. Mi smo ga zvali Tmuša interno. Tmuša? Tmuša, da. Gde si Tmuša? Da, bio, kako da vam kažem, Tonci su posebno bili prisni sa njim. Oni su mu se obraćali sa ti. On je to naravno dozvoljavao. Ja sam imala neki drugi pak odnos. On je za mene bio veliki autoritet, mada je on mene smatrao na neki način svojom ćerkom i jedna posveta zbog koje mi je drago da sam i ja u knjizi Zorice Hadžić ima dragoj, finoj, lepoj Brani, njen tata u Studiju B. On je meni rekao, pitao me da li je mogu da budem tvoj drugi tata. Jednog tatu imaš u Vršcu, a ja želim da budem tvoj tata. To je bilo divno, tako da se tu pokazuje ta briga koju je on vodio je računa o meni, vodio mi je ponekad na ručak kod njegove sestre.
onda smo tako voleli da pričamo, voleo je da zna ko su moji roditelji, šta su oni po zanimanju. I kad sam ja rekla da su Milunovi iz Izbišta i onda krenem da objašnjavam da je, znate, Duško, Izbište je mesto između Vršca i Bele Crkve, on kaže, pa znam ja Izbište, ja sam ga opevao u jednoj pesmi. I onda je počeo da mi recituje tu pesmu. I to je o jednom bumbaru koji je bio ljut na kišu, na pčele što rosu sišu, na širok put i suncokret žut. Bumbar je, deco, bio ljut, ali nije napao ni kišu, ni pčele što rosu sišu, ni širok put, ni suncokret žut. Bumbar je sasvim nepravedno napao malo dete jedno. Rekli su lovci iz Izbišta da će ga ubiti kao ništa. Eto, tako. Tako da i Izbište se nađe evo i malo poezije u pesmi Duška Radovića. Da. E sad, nezgodno je za jednog čoveka koji je toliko talenata imao reći šta je možda najdublje osjećao? Je li on osjećao najdublje, ne znam, svoje aforizme? Je li najdublje osjećao tu svoju ulogu koju je imao u srcima Beograđana? Je li voleo da piše pesme za decu? Koji ste vi utisak stekli? Šta je Duško Radović najpre bio? Pa bio je sve. Bio je, znate, i književnik i pesnik. Da, od svega pomalo i mislim da se dobro osjeća u onome što je trenutno radio, a izrazio se u mnogim oblicima mišljenja, tako da ne bih mogla da odredim i da ga posmatram samo kao čoveka medija ili samo kao književnika. Bio je sve, govorio za sebe da je zanatlija, da radi po kućama i nije se libio ni takozvanih manjih poslova koji nisu veliki književnici uzimali. Da piše reklame, da piše songovi, u svemu je bio jednako uspešan. Pa dobro, to kada ste veliki, valjda ne razmišljate o tome šta je za vas i suviše sitno. Jeste, pošto smo više puta ponovili to aforizmi i Duško nije volao da se smatra ili da ga neko naziva aforističarem. Nije volao ni da kažu za njega da je satirik. Nije volao ni da kažu da je književnik, to je, kaže, prevaziđeno. Nije volao ni da kažu za njega da je pesnik. I onda kad su ga pitali, pa dobro, kako da vas najavimo? Pa on je rekao, ja sam svaštar, baš je to rekao, ja sam svaštar, radim po kućama, ja sam dobar zanatlija. I moj otac je imao jedan zanat koji je radio izvrsno, a Duško je stvarno obožavao svog oca Uglješu. I onda je rekao, ja bih jako bio srećan kad bi neko mogao da me najavi kao jednog dobrog zanatliju. Što je negde njegova želja bila. Ali zaista, evo i ja, dok sam slušala vas, kada ste opisivali to kako ste radili ujutru, pokušavala sam u mislima da nađem neki pandan danas. Dakle, ko bi danas bio neki naš kolega koji dolazi i piše svoje misli i govori svoje misli, a da to ljudi toliko cene i poštuju. I ne znam šta vi mislite, jel postoji neko sličan i da li je postojao uopšte posle Duška Radovića neko sličan? Mislim da ne postoji danas niko sličan Dušku Radoviću koji ima tako sve te talente koje je Duško posjedovao. Ja znam da je Duško voleo Boru Đorđevića, Boru Čorbu, i da se isto raspitivao ko je on, odakle on potiče i tako dalje. I bio je srećan kad je upoznao Boru Čorbu. Mislim da je on čak i dolazi u Studio B nekoliko puta. Naravno, razmenjivali su knjige, uvek su to bile knjige sa posvetama, ali imao lepo mišljenje o tim ljudima koji su se bavili muzikom i pisali stihove, recimo Bregović je takođe je volao. Ali nekako kad mislim ko bi mogao nekako te neke čudne rime koje je Duško imao, to jedino sam videla kod zaista Bore Čorbe. Ali ne znam od ovih mlađih ko se time bavi, niti pratim tu scenu. Znači, bio je negde unikatan i u tom svom medijskom liku. Apsolutno je bio, prosto je za mene neponovljiv. Ne znam da li će se Zorica složiti, ali ja danas često njegove misli, poruke, razmišljanja, dosetke, već ne znam kako da ih nazovem, ali ne aforizme, jer on to nije želeo. Često to objavljujem na društvenim mrežama, stalno podsjećam ljude da je 100 godina i da treba da čitaju Duška Radovića i vidim da sve to što ja prenosim i sve to što je on pisao u Beograd je dobro jutro i danas isto važi, kao da je pisano ovoga jutra. Evo, ovoga jutra
19. oktobra, znači na današnji dan 78. godine, Duško je rekao u 7:15 budite neko dok ne postanete nešto da biste se imali na šta vratiti. Dobro, bio je genijalan. Bio je genije. To su neki stvarno vanvremenski ili kako bi rekli evergreen izrazi koje je on tako jednostavno brzo smišljao. Da, lako mu je išlo. Išlo mu je i lako. nastavljalo je da živi. Evo, Brana nas je sada dovela do tih čuvenih citata, gde su citati Duška Radovića među najčešće deljenim. On je tu uz Mešu Selimovića, on je tu uz Ivu Andrića, da se zadržimo na našim autorima. Kako vi to vidite? Šta je to što mi danas prepoznajemo u rečenicama Duška Radovića, pa da je prisutan, da i dalje na taj način nastavio da živi? Da, i tekako je živ, i tekako je prisutan. Ne bih rekla da mu je to išlo lako. Mislim da se strašno mučio dok je to pisao. Nama to izgleda, znate, lako i jednostavno i da je bio tako... To je taj grč pre studija, je li? Da. Da je bio tako dobar dijagnostičar društva, znate, i da je tako dobro znao da artikuliše ono što i običan čovek misli. Mislim da je to bio vrlo težak posao i mislim da je to bilo naporno ako govorimo o emisiji Beograde Dobro jutro. Svako jutro pozdravljati Beograđane i biti uvek novi, biti uvek interesantan. Tako da su onda Dušanu Radoviću mnogi pripisivali ono što nije govorio, jer ako je nešto dobro i pametno, pa to može samo Dušan Radović da kaže. Mora biti da je on. Da, mi smo imali premijeru svakog jutra, mi koji smo radili sa njim, jer smo svakog jutra slušali nešto novo. Jeste bili svesni, Brano? Jeste li bili svesni čemu prisustvujete? Ne. Ne? Ne, mi smo to doživljavali kao svakodnevni posao. Tako i on isto to doživljava. To je taj deo zanatlije. Nije on možda očekivao takvu reakciju slušalaca i bio je srećan, ali on je uvek govorio ja jedino što umem da radim to je da pišem. I jedino je u pisanju video neki smisao svog života. Rekao je da ni za šta drugo u životu nije sposoban, ali da ume da piše i da će to raditi dokle god bude mogao. I za sam kraj voljela bih da mi kažete, ova knjiga nije sve što će biti posvećeno Dušku Radoviću povodom 100. godišnjice od njegovog rođenja. Šta se još priprema? Dakle, već su bili mnogobrojni programi posvećeni Dušanu Radoviću. Sada je akcenat na ovoj knjizi i na njenoj promociji koja je pravljena kao spomen piscu za 100-godišnjicu rođenja. Pomenula sam promocije koje će uslediti i mogu da spomenem da će 9. decembra u Matici Srpskoj da se održi veliki skup posvećen Dušanu Radoviću. Dušan Radović za velike, a malo i za male, gde će jedno 30-ak učesnika govoriti o delu Dušana Radovića, ali ne samo o delu njegovom za decu, nego i onome što je pisao za odrasle. Da, i lepo je kada pričamo i kada pominjemo evo već nekoliko stvari koje govore o tome da je negdje i naša javnost, naravno vi ste tu, nastavila da se seća ovog velikog čoveka. Nije to uvek tako? Mislite samo zato što je 100 godina? Tako je. Pa ja mislim da je on uvek tu negde prisutan, jer on se često citira. Mislim, citiraju ga u javnom životu, citiraju ga svuda, citiraju ga na medijima, na društvenim mrežama. Duško Radovića mislim da ima 2 profila svoja na Facebooku, da ima jedan profil sa velikim brojem pratilaca, čak i na Twitteru. Jeste, tako da njega ima da je on prisutan. Tako da ja stalno mislim da je on tu, da je prisutan i da sve što on nekada rekao, da sve to isto može da važi i danas. Apsolutno može da važi i danas. Što se tiče i vremena i komunalnih problema i međuljudskih odnosa u porodici, deca, roditelji, muž, žena. Znači sve su to situacije koje se u stvari samo ponavljaju. Da, taj život koji je njega zanimao. Mnogo vam hvala što ste bile naše gošće danas. Hvala najviše, Brano. Hvala mnogo i vama što ste bili među nama.